Stavit ćemo najpre vodu da se kuva, a u vodu ćemo dodati malo soli. Naseckajte 200 g šampinjona. Sipite u tiganj malo ulja i pustite da se zagreje. Kada se ulje zagreje, stavite šampinjone i propržite ih par minuta da malo omekšaju i ispuste višak vode. Kao i uvek, za ovaj recept ću koristiti martini makarone. I nakon što je voda provrela, sipati jednu celu kesicu od 400 g i kuvati nekih 8 minuta. A dok se makarone kuvaju, a šampinjoni dinstaju, mi ćemo da naseckamo šunku. Ovde sam pripremila oko 150 do 200 g šunke. Možete uzeti i neku salamu i jednostavno je narendati. Potrebno je zatim da umutimo jaja, a dodat ćemo 2 cela veća jajeta ili 3 manja. Dodat ćemo i kiselu pavlaku, ja ću dodati 400 g kisele pavlake. Dodat ću malo oregana i kockicu sira. Kada dodajete ovako ovaj bijeli sir, onda će makarone biti malo rastresitije, a ako narendate umjesto sira kačkavalj, onda će biti onako u komadu kada ih budete isekli, pa sad ko kako voli. Inače dodala sam 100 g sira, dodala sam šunku i dodat ću i izdinstane šampinjone. Pa sve to dobro promešati. Uz kuvane i oprane makarone dodajemo ovu smesu. A zatim ću sve dobro da promešam kako bi se lepo sjedinilo. Kao što rekoh, možete da narendate kačkavalj, onda će biti onako baš kao kocka kada isečete. Ja nekad ovako napravim, nekad onako, u zavisnosti kakvog sira imam više. Prebacite u posudu za pečenje koju ste prethodno namazali uljem. Odozgo možete da dodate ovako malo kečapa ili paradajz sosa i narendanog kačkavalja. I ja ću dodati još malo kečapa i preko sira. Pa ubaciti u već zagrenu rernu i peći dok lepo ne porumeni na 200 stepeni. Mislim da je nekih 20 minuta sasvim dovoljno, najbolje je da pratite. Uživajte i ja vas puno pozdravljam. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Ćao!